Dobro večer. Države i mafija, saradnici ili protivnici, mogu li jedni bez drugih i mogu li jedni protiv drugih? To je pitanje koje nam se prvo postavlja posle filma o Italiji i mafiji koji smo pogledali. Da li je Italija izuzetak? Ne, naravno, ali i Srbija se neslavno kotira u međunarodnim izveštajima, jer analizirajući delovanje kriminalnih aktera i kriminalnih tržišta, Srbija je treća u organizovanom kriminalu od 44 evropske zemlje. Ovaj indeks objavila je globalna inicijativa protiv transnacionalnog organizovanog kriminala. Iako u svakoj državi postoje mračni uglovi gde vladaju mafijaške organizacije, ipak je Srbija neslavno visoko rangirana. Ako je javni interes da živimo u zemlji bez kriminala, posebno bez organizovanog kriminala, šta država i društvo moraju učiniti da bi borba protiv mafije postala imperativ i dobila podršku većine kao u Italiji? Ovo su same neke od tema koje ćemo otvoriti sa večerašnjim gostima. Tu su, dobroveče, sudija Aleksandar Trešnje, moja koleginica Senka Vlatković-Odević, poštovanje Senka, i Aleksandar Milosavljević, advokat i bivši tužilac. To će biti važno u ovoj priči, pa ću vas tako predstaviti, je li tako? Pa da krenemo od ovog podatka koji sam iznela, da je, dakle, Srbija treća u Evropi, a prva u regionu, u organizovanom kriminalu, da budemo pošteni, ni region se baš dobro ne kotira, tu je negde kao i Srbije. Koji su razlozi da budemo ovako neslavno visoko indeksirani i kako je moguće da od 2003. kada je ubijen premijer Đinđić, mi nismo krenuli ovako kao Italijani u borbu protiv, jedinstvenu borbu protiv organizovanog kriminala? Pa, znate kako, mislim da je, da treba praviti razliku između države koja, koja ima svoju mafiju, odnosno organizovani kriminal. Mafija je ipak više vezana samo za područje Italije i svaka država manje više ima organizovani kriminal. Ne postoji država bez organizovanog kriminala. Pitanje je kako se bori protiv organizovanog kriminala. Ali ono što je mnogo opasnije jeste kada sama politička oligarhija organizuje svoje organizovane kriminalne grupe. To je mnogo opasnije i pogubnije po državu nego kada postoji mafija ili organizovani kriminal s jedne strane i državna struktura sa druge strane. Naime, kao što smo videli u filmu, a film je inače odličan, želim da ga pohvalim, kao što smo videli u filmu, organizovane, to jest mafija je pokušavala napraviti neki pakt sa političarima, da utiče na političare, da ih podmićuje. Mnogo je opasnije... I uticala je. I uticala, da. Ali je mnogo opasnije kada sama državna struktura, kada vrh mafije je u vrhu državne strukture, odnosno kada politička oligarhija, vrh političke oligarhije formira svoju organizovanu kriminalnu grupu koja se onda bavi organizovanim kriminalom. I protiv toga se mnogo teže boriti. Senka, koji je tvoj utisak? Pa, evo, sad pokušam da se nadovežem na sudiju. Ja, u stvari, slušajući vas, razmišljam da li mi nakon ovog filma imamo uopšte utisak ko je organizovao mafiju? Da li je mafiju organizovala država ili se mafija sama organizovala pa pokušala da sklopi pakt sa državom? Sam kraj filma mi nekako govori o tome da se donovi na kraju ipak nalaze u državi, iako ni sama mafija kao organizacija, verovatno ne cela, nema utisak da je taj don u stvari država. Dakle, čini mi se, mi kad kažemo organizovani kriminal, mi po definiciji znamo da on ne može da bude bez uporišta u institucijama i u sistemu. Mislim, i on prosto, da bi bio toliko organizovan, da bi mogli da sprovode, odnosno, ka krajnjoj liniji, da bi mogli da dođu do onoga što im je to finale, a to je zarada, oni moraju da je osiguraju. Osiguravaju je tako što u ovim poslednjim vremenima, jel, menjaju zakone, prave neku vrstu institucionalne podrške, da im onda postane i nevažno da li će neki političar biti sad ili za 10 godina na njihovoj strani. Mislim, ono što je opasno i što se ovog filma vidi, što je u mene u stvari uplašilo, jer
sve mafije na nekako sličan način, odnosno te organizovane kriminalne grupe, ajde, samo Italija ima mafiju. Da, ali modus operandi je zapravo ta isti. I onda sam se u stvari me je uplašilo da li za svih ovih 20 godina koliko se mi svi zajedno nekako pokušavamo da odupremo tom organizovanom kriminalu, da li gledamo sa prave strane, da li vidimo dovoljno široku sliku. Lako Andreotti može da bude, ne znam, ili kogod od političara italijanskih može da bude direktno u mafiji, onda, znate, sećamo se odluka koje je ta vlada, recimo italijanska, donosila. Pa se, svašta su, to su vrlo interesantne stvari. Ja ću se složiti sa vama. Tačno je, prosto, ceo sistem je i suviše povezan i uvezan. Pitanje uvek na kraju ostaje ko donosi tu finalnu odluku i na koji način se finalna odluka donosi. A organizovane kriminalne grupe po pravilu gotovo funkcionišu na principu piramide. Tako što jedan organizator ima 5-6 svojih izvršilaca, ali on i član grupe koja ima nekog drugog organizatora, odnosno nekog svog šefa koji takođe ima 5-6 izvršilaca. Taj organizator je takođe član neke grupe koju ima viši organizator, odnosno njegov šef, i najčešće oni jedni za sebe između sebe i ne znaju, odnosno oni najniži i ne znaju u finalu za koga rade. I kada vi uhvatite određeni deo grupe, odnosno određeni deo strukture, vi ne znate da li ste kompletnu organizovanu kriminalnu grupu procesuirali ili samo jedan njen deo. Ja bih da počnem od onog što ste vi rekli malo pre u vidu istraživanja da je Srbija treća država po mafiji u Evropi. Mislim da to istraživanje ne daje pravu sliku iz prostog razloga što bi to bilo isto kao kad biste rekli za neku multinacionalnu kompaniju da je u Evropi druga, prva, treća, nije ni važno. U suštini nisam ga čitao. Ima neke svoje indekse po kojima ko hoće može da uđe na sajt, ali možemo da pričamo da li je to prava slika ili nije. Mislim da to nije prava slika. Zašto? Ne tvrdim da nismo, možda smo i prvi. Nije to, nisam to htio da kažem. Nego mislim da kriminal ima jednu multinacionalnu dimenziju koja daleko nadilazi sve interese koje vezuju za jednu državu. Srbija je u onome što je u suštini trenutno možda broj jedan posao u Evropi, u suštini tranzitna ruta. Znači, nije neki značajan ni potrošač narkotika, potpuno prirodno, mali je broj stanovnika, relativno slaba platežna moć. Mislim da je ovo što gospodin Trešnjev govori, način na koji je mafija organizovana po nekim našim ustaljenim šablonima, kako mi o njoj razmišljamo, načini njenog organizovanja su se u mnogome modifikovali tokom vremena. Ovako su organizovani FIS-ovi, albanska mafija. To su porodične organizacije gde u suštini sinovi jesu vođe nekakvih podgrupa njihovih. Na sličan način funkcioniše... Znači sad film Kum je romansirana biografija, danas se radi nekako drugačije. Pa i u filmu Kum već ima ovoga o čemu ja govorim. Znači, poslovi mafije već nadilaze glavu Kuma. Hoću da kažem da su širi od onoga čime Kum rukovodi. A upravo razlog za to jeste i ovo o čemu su njih dvoje do sad govorili, taj nekakav upliv politike, odnosno međusobni interes, obostrani interes. Znači, čini mi se da mafija sad mnogo više liči na jednu mafija. Svaka organizovana kriminalna grupa. Da, svako. Kad govorimo o organizovanom kriminalu, kolokvijalno kažemo mafija. Da, dobro, to je kolokvijalno. Nekako su izvezli taj naziv iz Italije. U Italiji uglavnom operišu sa četiri imena, četiri različite organizacije koje su uglavnom teritorijalno raspoređene, ali Ndrangheta koja se često pominje je trenutno organizacija koja apsolutno nije organizovana po ovom principu i ona ima jako veliki upliv i u Holandiji i u zemljama Južne Amerike i ima vrlo bliske odnose sa ruskom mafijom, tako da je u njenoj glavnoj luci na jugu Italije pronađen čitav brod sa oružjem koji je išao negde na istok. Samo da se razumemo prosto, organizovane kriminalne grupe upravo ovako funkcionišu i neke čak kriminalne grupe kojima se sada sudi pred organizovanim kriminalom su upravo ovako organizovane. Ja ne govorim da su to porodične grupe. To su prosto klasična preduzeća gde svaki šef ima svoga šefa i gde oni niži ne znaju ko su šefovi. I ja ne sporim
činjenicu da se organizovane kriminalne grupe na međunarodnom nivou prepliču, da im se interesi prepliču, da pomažu jedna drugoj za određene novčane naknade. Nije to ništa sporno. Da, to je prosto sav biznis. Ništa tu nije sporno, ali upravo taj sistem organizacije je najčvršći sistem zato što vi praktično nikada ne znate, možete do nekog mesta da shvatite ko je organizator, i ne znate da li iza njega postoji još neki organizator, odnosno 2, 3 ili 4 organizatora. Tako funkcionišu svaka organizovana kriminalna grupa. A inače, u filmu je bila jedna i nije do kraja izvedena teza. Spominje se da je upravo sudija Falcone bio tvorac borbe protiv, odnosno tvorac finansijskih istraga i oduzimanja novca. Prvi insistirao na tome, je shvatio da je to najvažnije. Da, tako evo šta je njegova teza bila. I potpuno ispostavilo se da je potpuno u pravu. Naime, on je rekao, ne treba se baviti hapšenjem članova organizovane kriminalne grupe, jer organizovana kriminalna grupa funkcioniše kao korporacija, kao preduzeće. Vi koliko god članova organizovane kriminalne grupe uhapsite, vrlo brzo će se slobodna radna mesta popuniti drugim članovima i ako ne možete na taj način da urušite organizaciju. Jedini način na koji možete da urušite organizaciju jeste ukoliko ju oduzmete ono što, zbog čega postoji, a to je sticanje velikih finansijskih moći. I upravo, kako se zove, upravo zbog toga je sudija Falcone bio zagovornik toga da treba oduzeti novac mafiji i da će se na taj način srušiti. Čak i na jednom okruglom stolu koji smo imali sa tužiocima i sudijama iz Amerike, znam da je jedan pre par godina, znam da je jedan od tužilaca upravo to rekao. Kaže, uhvatili su jedan razgovor između dva mafijaša gde jedan kaže, mogu da ti rade šta hoće, da te hapse, da te privode, mogu da te pošalju na doživotnu robiju, ali ako ti oduzmu novac, onda si ti stvarno mrtav. Tako da jeste to jedan od ozbiljnih načina. Sad mi otvoriste temu. Sad Senka ima tu jednu tezu zanimljivu što se kod nas dešava. Zbog čega je to važno? Mi smo nekako u jednom trenutku uveli to oduzimanje imovine. To postoji sad. Postoji sad, da. Pa postoji, naravno. Samo što, šta je u stvari suština borbe protiv organizovanog kriminala? Bar bi ono što smo mogli da naučimo iz primjera Italije. A to je, sudija Falcone i sudija Borsellino su krenuli sami na mafiju. Tako je. Nisu oni imali Bog zna kakvu podršku, ali su uspevali da se izbore za nešto što će posle biti vrlo značajno. Mislim, ćemo malo i da pričamo o tim sistemima i tome koliko su oni na kraju u stvari tužiocima dali moć u ruke. Ono što je bilo najznačajnije nakon ubistva sudije Falcone, što se pokazalo da su građani Italije razumeli borbu koju je Falcone vodio. To je nekako ta podrška građana toj borbi je jako važna. E sad ću da se vratim na ovo, imamo i dan danas oduzimanje imovine. Tačno je, ali ne znamo šta se oduzima. Znaš to glavom. Tačno je da imamo zakon, tako? Moja teza da u principu sve zavisi od ljudi. Jeste. Uvek zavisi od pojedinca. Kako moj veliki guru ideološki kaže, sve je u kadrovima. Dakle, ukoliko zakon postoji, a postoji, on bi trebalo da se primenjuje. Kod nas to očigledno nije problem. Siguran sam da svi vi dnevno, makar jedno vidite lika koji uredno pretiče kolonu, iako se to ne sme. To su sitnice, a odatle počinje. To se desilo i kod sudija Falconea. U nekom trenutku su Italijani shvatili da postoji neko ko stvarno hoće da se bori protiv toga. To je suština. Pa su to posle vrlo efikasno krstili u političku volju. A onda se desilo da je ta politička volja doprinjela da se mnogi instrumenti za borbu protiv takve vrste kriminala pretvore u nekakve zakone, stvore se novi organi, stvore se novi resursi za borbu protiv njega i ona postane efikasnija. Odmah da se razumemo, i dalje Italijani nisu otišli mnogo daleko u tome. I dalje su te mafijaške organizacije vrlo moćne. Ali je jako važno da svi mi zajedno, da smo Italijani, a volio bih da je to i u Srbiji, vidimo da se nešto dešava. E, ali zato što znaš sam uopšte uzela to kao primer za oduzimanje imovine stečene kriminalom. Zato što građani moraju da vide da je država spremna da u toj borbi zaista ono što kriminal, organizovani kriminal, najviše voli, to je novac. Moramo da znamo da je država spremna, da su tužioci spremni
da upravo tu udara. A što se desilo s tim podacima? A mi to ne znam. Jedno vreme smo znali. Mi kao novinari smo pisali priče o tome da je u kući ovoj otvoren vrtić, ovde oduzeto i odjednom sad više ne znamo. Eto, nisu više javni podaci, dok njih se ne može doći, ali na neki način mi bismo mogli, ako sam dobro razumela iz tog odgovora koji sam dobila kada sam tražila podatke, mogli na neki način da utičemo na postupke, da time negiramo nevinost, odnosno tu prezumciju nevinosti. A suština tog zakona je da se onog trenutka kada se pronađe imovina optuženih za organizovani kriminal, tog trenutka se zamrzne. To ne znači da im je ona oduzeta. Ona je zamrzna. Čeka se kraj postupka. I oni time ne mogu da raspolažu. Nije stvar u tome da se imovina zamrzne. To se dešava. Gospodin Trešnjev ima mnogo više iskustva. Znamo da se to, ali to građani ne znaju, razumete? Sve tu u redu. Ne znamo ni šta se zamrzne. I to ima svoje razloge. Ja sam potpuno na stanovištu da je zakonodavac vrlo lepo definisao to i uradio je kako treba. Vi zaboravljate jednu stvar. Ti ljudi koji se bave kriminalom nisu naivni, nisu ni glupi. Recimo, siguran sam da se svi sećamo ovde, slike u kojoj ministar, nije ni bitno koji, stoji pored gomila Audija koji su oduzeti u toj vrste akcije. To je jedan slučaj. Jeste jedan slučaj, ali šta se desilo posle? Posle toga smo imali ozbiljan problem sa jednom vrlo ozbiljnom austrijskom kompanijom koja je bila vlasnik tih vozila. Znači, jesu oni imali Audije i vozili su ih, ali nisu bili njihovi. A država ne može da uzme nešto od mene zato što ste vi kriminalac. To je suština. Znači, vrlo vešto se kriju. Mislim da država u ovom trenutku još uvijek nema dovoljno razvijene mehanizme da se kaže, ok, plaćuje leasing, ajde da mu to uzmemo, to što je eventualno njegov deo koji je već otplatio. Mislim da tu malo kasnimo i kaskamo sa rešenjem. A čemu sudija što misli? Pa, mislim, opet pitanje je volje. Nije nemoguće otkriti. Otkriva se imovina i u mnogo ozbiljnijim državama gde su mnogo sofisticiraniji načini prikrivanja imovine. Nije nemoguće prikriti imovinu. Pitanje je ono o čemu su pričali moji sagovornici volje da se tako nešto uradi. Pitanje je resursa, pitanje je ljudi koji to rade, njihove obuke, a da je nemoguće otkriti imovinu danas je to stvarno... Ali upravo taj odijum da se tako nešto dešava, vi ćete sad otići, ne znamo, i Tu imamo jedan prethodni uslov koji će da smeta mnogo većem broju ljudi od onog broja koji bi eventualno podržao takvu stvar. Vi znate da je i dan danas potpuno normalno da ja budem prijavljen na minimalac ako radim negde, a da dobar deo zarade dobijam u kešu. To se u zemljama o kojima priča gospodin Trešnjev ne dešava. Zato su drastične kazne i jednostavno nemate mogućnost da dobijete novac u kešu na ime plate. Ovde je to još uvek moguće. Ako je to moguće sakriti, pa šta mislite, šta je sa drugim stvarima? Dobro, u nekim reportažama iz Italije tužilaštvo je govorilo o tome da su mafijaši, ili mafija da kažem, dakle, oni koji su u organizovanom kriminalu, novac ulagali u nekretnine i zemlju. To je bilo ranije, sada se novac ulaže u zdrava preduzeća, italijanska mafija ulagali u evropske fondove. Podmićuju, zastrašuju lokalnu administraciju i tako dalje. E sad, šta se desilo oduzimanjem te imovine koje pristekli iz krivičnog dela? Prvo su se ljudi plašili ako bi bila data na licitaciju negde da uopšte nešto od toga kupe, a na kraju se došlo, bar tako priča kaže, da osjećaja pravde, jer je ta, na primjer, nekakva zemlja velika na Siciliji bila oduzeta od seljaka, mafija je tu koristila za neke svoje potrebe, a kasnije su njihovi preci ponovo došli do te zemlje. Dakle, važan je i taj osjećaj pravde, čini mi se. Pa tako je, ali mislim, oduzimanje imovine je prvenstveno instrument borbe protiv samog organizovanog kriminala. Slažem se, on ima različite reperkusije. S jedne strane, vi urušavate jednu kriminalnu organizaciju, s druge strane, dobijate i osjećaj pravde, dobijate pozitivan odgovor javnog mnjenja, o čemu je Senka pričala, dobijate i velika finansijska sredstva u državnom budžetu. Naravno. Ali to sve ne sme da bude prevashodno. Suština
oduzete imovine. Znači, ne smete vi da oduzimate imovinu da biste punili budžet. Jedna ministarka je svojevremeno govorila, eto, hvalila se koliko je sredstava oduzeto i koliko je budžet popunjen sa tim sredstvima. To ne sme da bude suština oduzimanja imovine. Suština oduzimanja imovine jeste ta da se uruši kriminalna organizacija. Samo jedna sličica iz Italije. Sakra korona je svojevremeno novac koji zaradi ilegalno, znala da uloži u kupovinu zemlje koja je potpuno čudna. Na prvi pogled ne vredi ništa. A onda su dalje investirali u biznis tako što su na severu Italije preuzimali otpad koji je toksičan. I dovozili ga i sipali ga tu. Imao sam prilike da vidim slike italijanskih policajaca iz helikoptera, gde su ogromni krateri okrugli, gde su oni sipali te materijale koji su vrlo toksični, potpuno bez ikakvih znakova živog sveta. Različiti su modeli kako sve to transformišu. Uglavnom, stvarno mi većina tih dobro organizovanih kriminalnih organizacija liči na ozbiljne multinacionalne kompanije. Albanci su trenutno vrlo uticajni u južnoameričkom organizovanom kriminalu, ali oni nemaju ni jedan svoj gang tamo. Ne postoje oni kao organizacija. Oni su ti koji donose pare i brinu šta se desi sa njima. Operuju ih. Zato imaju uticaj. Sve to rade pojedinci, a glava, odnosno telo tih organizacija Amerika i Zapad Evrope. Hoću vam kažem da su načini organizacije, mislim da je mašta slaba stvar u odnosu na to kako se one organizuju. A kako je moguće da u jednoj razvijenoj evropskoj zemlji, kao što je Italija, mafija bude tako razgranata? Pa ja mislim da jednim delom je film sam dao svoj odgovor. To je ukorenjena... Imaju veliku istoriju, to jeste, ali ipak... Ukorenjena organizacija koja vuče svoje korene još stotinama godina unazad. Jedno vreme je čak bila i uz narod. Ona se borila, kako se zove, da zaštiti narod. Bila neka kvazi država, onda se pretvorila u mafiju. Počela da se bavi tim nekim nedozvoljenim poslovima, tako da različiti su faktori koji utiču na to da negde organizovani kriminal bude veći ili manji. Ono što je interesantno i pominje se u filmu, to je da je upravo da su Amerikanci organizovali iskrcavanje u Evropi preko Sicilije upravo zbog podrške mafija. Ja sam svojevremeno čitao neka istraživanja... U borbi protiv fašista. U borbi protiv fašista, da. Moguće sam lapsu neke napraviti. Ne. Ali čitao sam neke naučne radove koje kažu da se vodila priča o tome da se iskrcavanje u Evropi izvrši u Grčkoj. Upravo znajući, i to je najviše Churchill zastupao, znajući da kuda prođu savezničke, odnosno zapadne sile, da će taj deo ostati van uticaja Rusije. Međutim, da upravo Amerikanci zbog obećanja sicilijanske mafije su odlučili da se iskrcavanje obavi u Italiji. Naravno, kako se zove, Stalin se sa tim složio jer znao je da kuda Crvena armija prođe, da će to ostati pod manjim ili većim uticajem Crvene armije. Tako da, eto, i taj naš socijalizam je negde plod italijanske mafije, ako možemo da kažemo na... Ako gledamo iz toga. Ako gledamo, da, kroz tu prizmu. Neka vrsta organizacije. Pa neka vrsta organizacije imala uticaj i na stvaranje socijalizma, to je nesporno. Pa jeste, ali to je, kako bih rekla, to su sve stvari koje bismo mogli nekako kao, ok, evo, da optužimo nekoga trećeg, nekog daleko, da je uticao na jačanje određene. Tome smo onako, i vidim da su i Italijani onako, mislim da je podneblje, skloni smo tome. Dakle, mafija je organizovana u Italiji. Mafiju su podržavali italijanski političari. S mafijom su pakt sklopili političari italijanski. I to se u Italiji zna. To je činjenica. Znate kako je meni objasnio predsjednik ABBA udruženja, kolega Trešnje zna šta je to. Kaže, nijedan američki predsjednik nije izabran ako nije imao podršku ABBA. ABBA je organizacija svih pravnika u Americi. To može da se kaže za Italiju. Teško da je neko mogao da bude političar, a da pritom nema blagoslov mafije. To je ono što je bilo strašno. To jeste. Mislim da dotle je išlo. Da, siguran sam u to. Možda, kad kažem sigurno, to je preterano. Ali za većinu ključnih mesta oni su morali da imaju neku vrstu blagoslova.
Da, to je čak i jedan premijer nije izabran, jel? Zato što je odlučio da više neće da poštuje ili bar nije dosledno poštovao pakt koji je pokušavao da se otme mafijom. Pa dobro, prethodno je bio četiri puta premijer. I meni se čini ono što u toj celoj priči se zaboravlja i početak kada Italija počinje da se bori protiv mafije, odnosno sa sudijom Falconeom na čelu, tu dolazi do jednog, dakle, čoveka iz mafije koji je želeo da govori jer su mu ubili porodicu, ubili su mu 7 članova porodice. I paradoksalno njemu ta sudija Falconeo, odnosno italijanskom pravosuđu, pomažu opet Amerikanci. Dakle, on dobija zaštitu, u stvari, zahvaljujući Americi, jer i u tom trenutku se već u Americi vodi postupak, to je jedan veliki postupak, takođe protiv italijanske mafije koja je zavladala New York pizza proces. I oni na neki način već imaju mehanizme da mu daju zaštitu. Italija u tom trenutku nema mehanizam kojim bi tog čoveka nazvala svedokom, saradnikom, kako smo posle toga, jel, svi mi... Sama njena veličina poprilično preuzimali. Onemogućava efikasan program zaštite svedoka, zato je otišao u Ameriku. E, on je posle prebačen na kraju u Ameriku i ceo život je... To je problem. To je jedno od problema naša. Veličina zemlje. Veličina zemlje. Ne mora da znači, zato što mi imamo... Ja sad nemam stvarno precizne podatke, niti mogu da kažem, odnosno da niti znam, niti bi trebalo da znam, ali postoji služba za zaštitu svedoka koja ima mogućnosti da određene svedoke skloni u drugu državu, da ima mogućnosti da im promeni identitet, tako da nije baš toliko da je... Ali je li teže, pošto je Srbija tolika kolika, da prvo ne samo Srbija, nego manje zemlje, da zapravo zaštitite svedoka? Mislim da je lakše u Americi ili u Kanadi ili negdje. Lakše je. U Americi ima 300 miliona stanovnika. Srbija i njena okolina imaju 20. Znači, gde god da ga smestite, uvek je mnogo veća mogućnost da ga pronađu nego što je tu u jednoj Americi. A i tamo vrlo često imaju problem. A i tamo ih pronađu, da. I tamo uspevaju da ih pronađu. Ali... Jezička barijera je isto nešto što sticajem okolnosti čitajući neke tekste o iskustvima ove službe o kojoj govori gospodin Trešnjev, jeste veliki problem. Češka i Slovačka su deo nekakve grupacije u kojoj mi možemo da smestimo te neke svedoke saradnike, ali jezička barijera vrlo često je problem koji vrlo lako onome ko traži pomogne i da nađe. Da, i u krajnjoj liniji vi tu uvek kada su svedoci saradnici u pitanju, bez njih je jako teško i pokazalo se gotovo nemoguće. I oni imaju jako mnogo manjkavosti. Jeste. Sticaj okolnosti je takav da su Italijani skoro istraživali i utvrdili da otprilike 7000 svedoka pokajnika, kako ih oni zovu, leži džabe, samo zato što su lažno svedočili. I na svoju štetu i protiv nekog. I čak su vrlo temeljno razmatrali, pokušali su da utvrde da li već je efekat da imaju takvog čoveka ili da ga nemaju. Rezultate nemaju. Ali taj početak ne bi bio moguć bez. U samom postupku, šta je uloga svedoka saradnika ili okrivljenog saradnika ili osuđenog saradnika? Tužilaštvo u jednom momentu skupi veliki broj dokaza, ali nema načina kako da uveže te dokaze. I najčešće je svedok saradnik taj koji objasni šta znače određene poruke, koje su određene šifre, kako se komuniciralo između. I to je to što svedok saradnik najčešće u postupcima ukazuje, a to se onda materijalnim tragovima i upotpunjuje. Morate potkrepiti, da. Da, tako je. Da, to je dobro. Dobro je taj prvi svedok saradnik, on je u stvari otkrio ovo što mi sada koristimo kao činjenicu. Mi sada znamo kako izgleda ta mafijaška porodica. Mislim, ko tu kome naređuje i tako. Mislim, posle toga snimani film. Vi ste otišli mnogo visoko. Vi ste otišli jako visoko. Ja govorim o onim svedocima nižeg nivoa. A dobro, ja sam ovde, da, govorila o čoveku koji je otkrio to. Mislim, prosto, kako je izgledao. I sad to nama izgleda, mi danas to prihvatamo kao neku činjenicu koju znamo, koju smo gledali u filmovima i tako dalje, ali taj prvi svedok saradnik je upravo to otkrio sudiji Falconeo. To kako izgleda mafija iznutra, kako se
naređuje, kako se primaju, kome se dostavljaju na rođenje, kako se postaje član. Da, to je jako interesantno. Inače, taj prvi svedok saradnik, sad ja uvek nekako kao novinar, ajmo na javnost, jel? Ajmo sve to građanima nekako da objasnimo. E, taj prvi svedok saradnik je, recimo, javno svedočio i pred Kongresom. Posle i postoji snimak. A u kom trenutku? Nakon što je... Jako važna. Nakon što je... Jako važna stvar. Naravno. Možemo da priča o nečemu što je pravosuđe već propustilo kroz mehanizam. Apsolutno. Tek kada se sve završilo. Ne može u toku postupka. Ajmo sad se vratimo na postupak. Ti si radila intervju sa ne znam kojim italijanskim tužiocem, ali je to nekako uobičajena stvar. Nije da... Nisam ja znala da je to uobičajena stvar. Žele da daju intervju i može da ispriča što sada kao anegdotu. Da, ovo nisam ja znala da je to uobičajena stvar. Ali zapravo je poenta da mi tu mogućnost ovde nemamo. Pa da, ja poznajem advokata Milosavljević iz vremena kada je bio tužilac i poznajem sudiju Trešnjeva, ali sve su to vremena od pre, sve su to neka poznanstva, nešto od pre 20-ak godina, ali tako? Zato što u to vreme su zaista naši tužioci i sudije prilično otvoreno komunicirali sa medijima, iako nikada nisu baš voljno i baš nikad lako... Nikad nije bilo kao u Italiji, ali izlazili bilo pred kamere. Sada, izlazili pred kamere i sećam se jednog italijanskog novinara koji nam je držao neku obuku, koji me u nekom trenutku pitao, a zašto nemaš sudije i tužioce, odnosno nije sudije, pitao, ali tužioce, zašto ih nemaš kad izveštavaš iz organizovanom kriminalu i specijalnog suda? Ja sam rekla, a pa ne, oni ne govore, mislim, dobijemo mi njihova saopštenja i tako dalje, ali ne pojavljuju se. On kaže, kako je to moguće? Nije mi bilo jasno šta čoveku nije jasno. Sve dok sama nisam došla u situaciju da uhapšen je jedan od vođa Koza Nostre. Meni je bilo interesantno kako se on krio i tako. I to je sve taj tužilac ispričao pred kamerama na konferenciji za štampu, pa kako su ga našli, pa kako je on, ne znam, ušivao u te poruke u svoje odela, pa su ta odela nošena na hemijsko čišćenje, pa je onda... To sve tako, ti detalji su pokazane na toj konferenciji za štampu. I ja rekao, ajde da probam, čovjek voli zla da priča, da probam ja da uradim intervju sa njim. U to vreme se govorilo o ozbiljnim vezama između italijanske mafije i balkanske mafije, pogotovo crnogorske. Logično. I da, i onda mi je bilo zanimljivo da vidim, da popričam sa čovekom preko italijanske ambasade, onako krajnje laički, bila sam mlad novinar, pošaljem molbu, da eto, ako nekada dođe, pa bismo mogli da uradimo intervju ili da nam organizuju. Mislim, će završiti negdje u Fioci, ali čovjek... Ma naravno, sam očekivala će završiti u Fioci, ali pošto to obično završi u Fioci, ali je rekao, šta? Ništa me neko šta pitam. Nekoliko... Sad ja ne mogu da opredelim tačno koliko kasnije je dobijam poziv iz italijanske ambasade. Dobar dan, tužilac Piero Grasso je u Beogradu. On bi bio raspoložen da vam da intervju koji ste tražili. Jeste vi još raspoloženi da uradite taj intervju? Što ste pitali, gospodine Milosavljević, izvini Senka, što prekidam smetam. Mislim, to nije ipak zamislimo ovde tako. A sad mi kažete zašto? Pa niste u pravu. Ajte. Sad možda nije tako. Ali postoje jedan tužilac koji je došao nakon 5. oktobarskih promjena, koji je imao vrlo ozbiljnu nameru da stvar ustroji ne baš tako, ali malo drugačije. I imao je vrlo ozbiljne namere da ustanovi centralnu službu koja će se baviti celom republikom i da se prije okružnim tužilaštvima tadašnjim, gde postoji interes, osnuje odelenje. Pišete o tužiocu priču? Molim? O tužiocu priču govorite? Ne, govorimo o tužiocu Siniši Simiću. On je to hteo i započeo je taj projekat. Međutim, sticaj okolnosti je bio takav da za ubistvo premijera ispade on jedini kriv, a svi ovi koji su imali mnogo veće obaveze u tom smislu nisu, pa je smenjen sa te funkcije i to, nažalost, nije zaživelo. Ja sam jedno vreme radio taj posao u okružnom tužilaštvu beogradskom, međutim, desilo se to da nisam bio adekvatan za to i promenjen sam. Posao portparola? Da. Odnosno, čoveka koji bi komunicirao, onako kad kažemo portparola, onda tu obično zamislimo sad neku osobu koja će tako da, kako bih rekla, delegira.
To su te strane reči koje mi ovako komentari. Dakle, to je trebalo da bude tužilac koji će komunicirati sa javnošću, biti dovoljno sposoban da u svakom trenutku i dovoljno obučen, da u svakom trenutku može da odgovori, da održi konferenciju za štampu, da prosto čujemo glas. E, ovo je meni bilo neobično. Čovjek je došao, taj italijanski tužilac je došao nekoliko sati nakon tog poziva koji sam ja dobila, tako da sam bila u šoku da ću uopšte imati intervju s njim u redakciji. To nije znao. I jedna stvar je mene u stvari tušo najviše šokirala, a to je da sam više ja imala cenzuru pri postavljanju pitanja nego on pri davanju odgovora. Potpuno logično. Jer uopšte nisam imala ideju da postoji mogućnost da tužilac tako otvoreno govori o postupcima na kojima radi. To je za mene bilo šokantno. Zašto mislite da je logično? Mislim da je logično zato što upravo to nama, odnosno pravosudnom sistemu i vama kao novinarima fali. Jer ako mene stalno gledate i stalno razgovarate o raznim temama, potpuno je prirodno da ćete vi otprilike da nađete neku meru. I nećete da idete dalje od onog što vrlo brzo shvatite da je neka granica pristojnosti. Eto, to je to. Ali on je govorio, samo, to je suštine. On je govorio... Da vas pitam i rezite. Izvinite, on je govorio onoliko koliko je mogao. To je tačno. A vi niste išli preko te granice. O tome govorio. Znači, uspostavi se jedan vrlo fini odnos. To je tačno. E sad mi interesuje iz ugla sudije. Da li je bolje da suđenja, na primjer, budu otvorena za javnost? E sad kažete, rećete jesu, ali kamere ne mogu da uđu. Ili da čitamo u novinama ono što tabloidi prenose da se dogodilo na suđenju, a možda i nije. I da li vi kao sudija onda nekada osjećate pritisak da se sudi u medijima, jer se u javnosti kreira jedno javno mnjenje i očekuje se od vas nešto što vi ne možete u papirima da vidite, niti mislite tako treba da bude tog postupka? Da. Mislim, postoji sad ceo niz pitanja. Ajmo od početka. Ajmo od početka. Naravno, zakon stavlja neke granice kada se treba isključiti javnost i suđenja, kao što su interesi maloletnika i sl. Međutim, ono što je moje mišljenje i ono zašto se ja zalažem u mojim suđenjima, da uvek kada je to moguće, a dosta je često moguće, da suđenja budu otvorena za javnost. Naime, moje neko shvatanje je da bolje da novinari i publika budu u sudnici nego da im stranke ispred sudnice objašnjavaju šta se desilo u sudnici. Tako da ja u svo ograničenje, ja sam vrlo retko imao, ja mislim, jedno, dva ili tri suđenja u kojima sam isključio javnost i to samo u delovima, kada sam saslušavao maloletnu oštećenu, kada sam imao svedoke, maloletnike koji su bile žrtve nekakvog nasilja ili seksualnog zlostavljanja, to stvarno ima smisla isključiti javnost. Ali čak i u tim situacijama sam isključivao javnost samo u delovima suđenja, ne u celom suđenju, jer stvarno mislim da javnost treba da zna šta se dešava u sudnici. Da li treba dozvoliti kameru u sudnici? O tome možemo na filozofskom nivou da pričamo. Trenutno zakonska rešenja su takva da kamere ne mogu da uđu u sudnicu i da snimaju suđenje. Zakoni mogu da se promene. Evo, videli smo u filmu da se referišemo. Italijani su to izveli na način da su imali paravane, da su policajci imali maske, ako je potrebno zaštititi njihov identitet i tako dalje. Ako je interes javnosti toliki da ljudi znaju šta se dešava tog dana u sudu. Ako me pitate, moje mišljenje je van zakonskih rešenja, odnosno u kom smislu bi trebali da idu zakonska rešenja, pa mislim da sam govorio. Mislim da je mnogo bolje demistifikovati to što rade sudovi i tužioci, nego držati pod nekim velom tajni i onda dati maštinu volju prosečnim građanima da prosto imaju ovakvo ili onakvo mišljenje. Prosto treba što više sudske postupke demistifikovati, što više ljude treba upoznati sa tim šta mi radimo, na koji način radimo i onda će prosto i javnost biti mnogo naklonjenija pravosuđu, po mom mišljenju, nego što je sada. Što se tiče uticaja javnosti, jeste, uticaj javnosti uvek postoji u manjoj ili u većoj meri, pogotovo u nekim predmetima za koje je javnost zainteresovana. To jeste pritisak, ali pritisak kojem, ako ste profesionalac, morate da se oduprete. Ali jeste pritisak, osjećate to? Pa, prosto jeste pritisak. Da, jeste pritisak. Nije vam neinteresantno i i mi smo svi ljudi od krvi i mesa. Gledamo televiziju, gledamo različite emisije, slušamo dnevnik, prosto
jeste pritisak, ali ako ste pravi profesionalac, morate da se da nađete načina da, da taj pritisak nekako odbijete od sebe. E sad još i ono što je, aha, baš bih sad da se nadovežem, ono što je trenutno jedan modus operandi uticaja na sudije, više nije taj da se okrene telefon pa se neko pozove ili da se prosto, kako se zove, prosto vidimo da, da izlaze razni političari, počev od predsjednika pa svi ostali, da oni daju svoje izjave, nekakve svoje želje, pa onda se na osnovu toga formira neko javno mnjenje, pa to javno mnjenje onda vrši, kako se zove, veći ili manji pritisak na sudije. Tako da pritisak se sada sve više i više vrši preko javnog mnjenja, a sve manje i manje preko onih crvenih telefona, kako je to nekad bilo. U jednom trenutku, da se možda referišemo na crvene telefone, iznali ste u jednom intervju podatak da je Društvo sudija uradilo istraživanje 2017. godine u kojem je 44% sudija rekla da osjeća pritisak pri donošenju presude od strane predsjednika, pritisak pri donošenju presude, a 20% da je to od strane predsjednika sudova, ako sam dobro zapamtila. Tačnije, 44% sudija je izjavilo da je trpelo različite pritiske u različitim predmetima, pa su onda kao najčešće pritiske navodili pritiske političara, kolega, a od kolega kao najveći upliv pritiska su navodili predsjednike sudova. To je dosta zabrinjavajući podatak. Pa i onda se on nekako naprasno izgleda promenio. Ali senka ima nove. Izgleda da se on nekako naprasno promenio, odnosno da su ove ustavne izmene i pre nego što su zaživele nekako sudije ojačale. Ja se nadam iskreno da ćemo i mi kao građani to da osetimo, jer čak 80 prošle godine, to krajem jeseni, 81% sudija u anonimnoj anketi izjasnilo se da nisu trpeli pritiske. I sad, izvinjavam se, hoćete da nam otkrijete ko je vršio tu anketu? Pa tu anketu su vršio, mislim, koliko... Dakle, ovo je sprovelo Društvo sudija Srbije s podršku Visokog saveta sudstva u saradnji sa Birovom za društvena istraživanja. Evo, precizirala sam. Dakle, to bi trebalo da bude vrlo objektivan podatak, ali... Elo, 81% dakle, sudija kaže da nisu trpeli pritiske. Koje godine ovo o kojem pričamo, 2017? Ovo je 2023. Stvarno se između dešava jedan interesantan proces, a to je već početkom 2018. kreću priče o ustavnim promenama, potrebi da se da dobijemo veću nezavisnost sudova, sa čim se ja apsolutno slažem. I onda dobijamo novi ustav i tako dalje i nekako se čini da su nema više pritisaka, sudije zadovoljne sad. Da li je moguće? 44 na 81 na 2023, ako se ne varam, i jesu izglasane te ustavne promene. Pa, dobro, nekoliko ovo je bilo već nekoliko meseci. Mislite da je to bilo su, kasno jesen? Zašto jeste. Ja, moguće da se tu nešto izmenilo. Suština je u tome da sudije nekako u jednom trenutku sudija Falcone kaže da li si uplašen ili imaš neki strah ili nešto. On kaže pa strah je potpuno normalna stvar. Pitanje je kako ćeš se sa tim nositi. I zato su ove, znači, nije pitanje koliko je sudija trpelo pritisak. Nego, možda i to pitanje. Nego ali je dobro, pitanje koliko je sudija pritisku podleglo. E, to je, odgovor na to pitanje mi nećemo dobiti. To je ono što je problem, a to je ono što mi kao građani percipiramo kad kažemo naš, ne verujemo pravosuđu, ne verujemo, ne znam, sudijama, ne verujemo tužiocima. To je vrlo, vrlo važna stvar. Zato je ono što smo na početku govorili, pojedinci. Kadrovi? Kadrovi, sve je u kadrovima. Sve je u kadrovima, pojedinci. Kolega Trešnjević će vjerovatno da to drugačije objasni, ali ja mislim da bi taj osjećaj koji ima javnost u stvari bio posljedica nečega što ja zovem autocenzura kod većine mladih sudija. Tako je, slažem se, apsolutno. To jeste, jeste vid autocenzure. Da li ga možemo podvesti pod pritisak i da li je u ovoj anketi on podveden pod pritisak, jer u savremeni metodi vršenja pritiska su upravo taj, upravo ti. Izađe se i kaže se, ja ne dam ovoga, ne dam ovoga, ovaj nije kriv, ovaj je kriv. I sada vama nije potrebno
prosto da mnogo da zaključite šta treba da radite u predmetu i da li ćete takvoj vrsti pritiska podleći ili ne. Ukoliko ste spremni da trpite određene konsekvence za svoje odluke, onda ćete sasvim sigurno takvim vrstama pritiska nećete podleći, ali je onda još opasnije to što su takve vrste pritiska nemerljive. Prosto vi nemate tu situaciju da neko je nekoga tačno zvao, pa možete tog nekog i da uhvatite, da prisluškujete telefonom, nego prosto neko izađe se i javno se izvrši pritisak na određene sudije u određenim predmetima i svi gledamo to i niko se protiv toga ne buni. A tužioci su... Da li je reč o tužiocima, naravno, ali da li je reč o ličnom integritetu koji god posao da radite ili ovaj posao kad radite organizovan kriminal dodatno opasan i specifičan? Znate šta, prvo, naravno, na više nivoa je. Prvo je reč o ličnom integritetu svakoga. Drugo, sudijski posao, tu mislim i tužilački i advokatski posao, odnosno branioca, je izuzetno težak i vi imate neke svoje, stalno ste u nekom razmišljenju, imate stalno neke svoje dileme koje morate da raspravite, da rešite, da biste doneli odluku po najboljem znanju, umeću i u skladu sa nekom, ne sa nekom, nego sa svojom savješću. I u tu ste već to nekim previranjima. I onda kada na svu tu vašu muku vam još neko stane preko toga, onda je to još veći pritisak. A najveći pritisak, naravno, trpe sudije koje su u organizovanom kriminalu, jer prosto tamo su najsloženiji predmeti, najteži predmeti. Vi postupate u predmetima u kojima su okrivljeni lica koja su stvarno vrlo ozbiljni. Sada, što bi ljudi rekli, spremni na sve. Prava reč, da. Pa da, ali tu je meni... Sud će suditi u okvirima optužnice. Da bi se ošte došlo do ovoga o čemu mi govorimo, je potrebno da se protiv tog organizovanog kriminala bore... Policija i tužilaštvo. U stvari tužilaštvo. I tu dolazimo opet na početak priče, kako su to rešili Italijani. I to zahvaljujući Falconeu. Sudija Falcone je sudija. U tom trenutku naš sistem i njihov sistem su vrlo slični. Onda oni menjaju sistem u toliko što tužilac, odnosno tužilaštva na raznim nivoima, i oni su isto organizovani, vrlo zanimljivo, dobijaju resurse koje do tad nisu ni mogli ni da sanjaju. Sve to se tumači kao politička volja. Tužilac dobija svoju posebnu jedinicu gde je on šef parade. Ja sam sticajem okolnosti u Italiji bio... To sam htjela da vas pitam, jeste bi da... Jesam, bio sam u Napolju i tu nas čeka gomila nekakve policije. Jedan kombi, automobili koji se deru i onda nam kolega koji nas je dočekao, koji je bio naš domaćin, objašnjava da je to njegova jedinica. Ali pošto su uspešno završili neku akciju pre par dana, komandant jedinice je jako zadovoljan i odlučio je da nas posebno ugosti. Znači, bukvalno njemu polažu račune za sve. On je taj koji odlučuje kome ide vozilo koje je oduzeto u krivičnom postupku. On je taj koji odlučuje o svim pitanjima koje su u tom delu krivičnog postupka u njegovim rukama. Posle toga su formulirali jedno posebno telo od tri policije, od tri vrste policije. U okviru tog tela nijedna odluka ne izlazi bez amina tog tužioca koji je neposredno nadređen. Znači, tužilac je šef policije, tužilac ima najveću odgovornost, ali i najveće mogućnosti da sve što mu se ne sviđa unutar te jedinice menja. Ono su šef te policijske jedinice, ima svoju jedinicu. Formalno pravno to nije šef, ali on je više od šefa. On je apsolutno gospodar svega. A formalno pravno i kod nas treba da postoji tužilac? Pa ne može da postoji kod nas. Sticajem okolnosti, u jednom kratkom trenutku, na primer, organ koji se bavi prisluškivanjem BIA je bio izbačen iz ZKP-a i to je trajalo 3 meseca i odmah je vraćen ekspresno. Znači, mora da se zna da to što radi tužilac, on kontroliše i on odgovara. Sad imamo česte prozivke da je cure informacije na sve strane. Dajte to tužiocu, neka on kontroliše svoju policijsku jedinicu, pa ako procuri informacija, onda je on odgovoran, logično. A ovako, moje iskustvo je da sve informacije uglavnom procure pre nego što uopšte dođu pred tužioca, a svi, posebno vi, ja se vama izvinjavam, novinari ste skloni da kažete to curi iz tužilaštva, što nije tačno, bar po mom iskustvu.
Inače, prosto samo zbog preciznosti radi zbog publike, ZKP je zakonik o krivičnom postupku. Da, jeste upravo. Da, kako se zove da tu... Kod nas položaj tužilaca, dakle u jednom trenutku smo i mi uveli tu tužilačku istragu. Nikad kao Italijani, ali... Nikad kao Italijani, ali je bila zamisao i predstavljena je upravo tako. Dakle, s jedne, kako sad bi trebalo da izgleda taj, kako je to nama objašnjeno, pa sam ja to, jel tako, pokušavala da objasnim i našim gledaocima. Dakle, s jedne strane se nalazi odbrana, s jedne, s druge strane se nalazi tužilac, u sredini je sud koji će doneti arbitrarnu odluku, jeli, između dokaza koje ovi jedni i drugi predstave pred sudom. To bi otprilike trebalo da bude tako. E sad, taj tužilac zavisi šta se desilo u realnosti, da se mi često obraćamo tužilaštvu, da ih pitamo dobro šta ste preduzeli u nekom postupku, jel, u kome su otvorili istragu, vode predistražni postupak ili bilo šta slično tome, a onda dobijemo interesantne odgovore. Nismo još dobili odgovor iz policije, ali poslali smo, recimo, 70 urgencija. I sad... Čest slučaj. Tužilac šalje neke urgencije zato što policija ne postupa po njegovom nalogu, onda on traži da oni postupaju po njegovom nalogu. Jedino što može je da se žali neposredno pretpostavljenom u policiji i da taj neposredno pretpostavljeni, ovaj, koji... Da je hteo, valjda bi već naredio, jel, da se to uradi. I koji zapravo neće snositi nikakve konsekvence, zato što treba njegov nadređeni da mu izrekne eventualno nekakvu kaznu. Moje iskustvo je da ako policajac ne reaguje na zahtev tužioca i urgencije, to sasvim sigurno ne sme da uradi, da već unapred nema blagoslov šefa. A čak i to da mi kao novinari možemo osnovano da sumnjamo, ako sad pričamo o organizovanom kriminalu, da tamo nešto nije u redu, u policiji, mislim, što... Ne, problem je i u zakonskim, znači, tužiocima, zakonski nije dato ono što se od njih očekuje. A to je... Da, to je da oni u stvari vode istragu. Kako vodi istragu ako mu dokaze prikuplja neko kome on ne može da naredi šta će da uradi, nego mora da mu šalje urgenciju. Može da traži, ali bi bilo mnogo efikasnije da ima mnogo veći upliv na samu organizacijonu strukturu koja to treba da radi za njega. Cijela organizacijona struktura je, izvinjam se što sam... Ne, sve u redu. Cijela organizacijona struktura je malo pogrešno postavljena ili loše postavljena. Tužiocu je stvarno dato po zakoniku o krivičnom postupku da on rukovodi istragom, da on ima mogućnosti da nalaže policiji nešto da uradi, ali tužilac nema niti mogućnosti da praktično kazni nekoga ko ne postupa po njegovom nalogu, niti mogućnosti da odlučuje o unapređenju nekoga ko se pokaže u svom radu. O takvim pitanjima odlučuje policija u okviru svoje organizacione strukture. I sada kada vi imate praktično suvu vlast, vi pored toga što imate u tekstu zakona ovlašćenje da nalažete da se nešto radi, vi nemate niti štap, niti šargarepu na osnovu koje ćete sprovoditi ta zakonska ovlašćenja. I onda što se dešava, prilog je da, kako bi se to rekli, nema jake optužnice. Pa dobro, ali nemam jedan utisak, to je druga strana te medalje, da ja nemam utisak ni da tužiocima, velikoj većini, to uopšte smeta. Mislim, ima onih koji se protiv toga bore, otvoreno. Ne bore se i ja se s tim slažem dovoljno, ali je činjenica da nisam siguran da im ne smeta. Ma ne, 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 ja kažem, ima onih koji se i glasno bore za... Zalažu se za promene u tom smeru. Za promene u tom smeru, ali su oni ipak manjina. Da li ste trpili... veće pritiske, ili ste uopšte trpili pritiske, sada kada uporedite svoje profesionalno iskustvo rada u tužilaštvu ili sada kada ste advokat? Ovu vrstu pritisaka o kojoj smo do sad pričali, sticajem okolnosti, ja sam bio zamenik dosta davno, od 2010. nisam. Da. Nije postojala takva vrsta pritiska. Tad je tužilaštvo funkcionisalo nešto drugačije i u principu ja sam kao zamenik uvek radio u ime i za račun šefa. Ti ljudi koji su bili moji šefovi su uglavnom, kad se ja opirem nekom pritisku, a dešavalo se i to, reagovali na razne načine. Bilo je pokušaja, nastojanja da me ubede da neka moja odluka nije ispravna, naravno. Ali smo uglavnom nalazili nekakve kompromise. Jesam, trpeo sam pritiske pred kraj moje tužilačke karijere. To su bili pritisci od šefa, odnosno od ljudi koji on zaduži za to iz firme. E sad, ako bismo išli dalje u sitna creva, mogu bi da kažem da to
neko dobronamera ne bi ni doživio kao pritisak. To je, jel te, kolegijalna rasprava o određenim temama. Ali postojali su pritisci. Kao advokat, verovatno, poučen iskustvom iz tužilaštva, uglavnom ne dam da me pritiskaju i kad krenu da me pritiskaju, ja se sklonim u stranu i to je to. Jer sada ste u mogućnosti. Jesam. Utiče to na praksu, ali tako je. Ne dozvoljavam da mi bilo ko bilo šta nameće. Bar za javnost, jedan deo vaše karijere je interesantan. Vi ste ispitivali Zvezdana Jovanovića, ali tako? Jesam. I o tome ste davali intervju. I sad hoću da vas pitam, da li vas je nekada bilo strah, zato što u filmu imamo, ili sad u nekoj drugoj reportaži, ne mogu više da se setim, na pitanje upućeno jednom italijanskom tužiocu, da li vas je bilo strah, nikada nije htio da odgovori, na primjer. To je mislio da nije važno, idemo dalje. Pa nije važno. Znači, potpuno sam siguran da bilo ko radi u tom sistemu, manje ili više osjeća neku vrstu straha ponekad, stalno, kako god. Ali to je u suštini bilo malo drugačije vreme nego što je ovo u kome trenutno živimo i nego i pre i posle toga. Ja sam tad pripadao nekoj vrsti tima koji je bio vrlo euforičan. Smatrali smo da radimo jedan sjajan posao i radili smo ga onako i sve snage i strah jednostavno, iako je se možda i pojavio u nekom trenutku, bio je potpuno potisnut jer smo pred sobom imali veliki rad, a i rezultate. Je li ima prostora da se razmišlja o strahu kada se bavite takvom profesijom kao vi? Pa, mislim, svi smo mi ljudi od krvi i mesa. Neko se više plaši, neko se manje. Prosto ne postoji čovjek koji se ne plaši. To je dosta bi bilo smešno reći da se ne plašite, ali se trudite da maksimalno profesionalno odradite svoj posao, da ga uradite u skladu sa svojim najboljim profesionalnim znanjem, sa svojom čašću. I to je negde najveća garancija da ćete na duge staze dobiti poštovanje kolega, prijatelja, što je također vrlo važno. Senka, šta da te pitam, da li ima prostora da se mi novinari plašimo kad radimo svoj posao u svetlu toga da je za ubistvo Slavka Ćuruvije četvrt veka kasnije doneta oslobađajuća presuda? Ne radi se ovde o organizovanom kriminalu, bar sud nije to našao, da je postojala organizovana kriminalna grupa, ali... Izgleda ni sud, ni tužilaštvo, niko nije našao ko je ubio novinara Slavka Ćuruviju i da su odlučili 25 godina nakon tog ubistva da nam saopšte da eto, ti dokazi nisu baš bili zakoniti, da nisu oni baš ni ulazili, koliko sam shvatila, mnogo u detalje. Mislim, prosto su te ljude oslobodili. Šta je tu u stvari suština? Nisu bili optuženi obični ljudi. Bio optužen šef službe državne bezbednosti. I sad ćemo se vratiti na početak cijela ove priče. To je duboka država, to je ta politika, jer je to politička funkcija. Da li mi treba da se plašimo? Ja se u stvari mnogo više plašim da ću završiti karijeru kao novinar, a da nikada nećemo doći do te, kako se to kod nas zove, političke pozadine. Ne znam da li je to baš tačno i da li je to nešto što... Ovde se nas zapitasmo, što je jako važno, ubijen je premijer i nemamo političku pozadinu. Nemamo političku pozadinu gotovo ni za jedan od ovih slučajeva. I evo, ovde nemamo čak ni presudu. Dakle, niko nije kriv, nema optuženih, nema osuđenih, nema ubica, nema nalogodavaca. Ja se nekako tog dana kad je ta presuda doneta zapitala, pa čemu onda država? Mislite da bi to jedno organizovano kriminalno društvo bolje odradilo? Pa čini mi se da ovo, ako nije tako, to nije uspjelo da uradi. A sad ja stvarno nekako bih se vratila na ceo ovaj film
i na ono što je, s čim smo počeli priču, a to je da su, kada su Borsellino i Falcone krenuli, da postoji dovoljno dokaza da je među onima koji su sa mafijom sarađivali su bile njihove kolege, da kada bi neko postao sudija, da je nekako odlazio da pita da li nešto može da uradi. Ja nisam sigurna gde je taj centar moći ovde i da li on postoji, ali bih voljela da jednog dana dobijemo odgovor ko su ti političari, ko je ta politička pozadina bilo kog od ovih slučajeva. Da li zbog toga što je... A svakako činjenica da nemamo nalogodavca ubice 25 godina nakon ubistva Slavka Ćuruvije bi trebalo da bude onako baš ozbiljan poraz. I na kraju nekako da odgovorimo i da zaključimo pitanje za sve. Imali smo zemunski klan početkom 2000-ih, sada smo došli do suđenja o Belivukovom klanu. Šta se promenilo? Mnogo toga. Mnogo toga se promenilo. Na izgled sve deluje isto. Ja se slažem sa vama. Kad gledamo samo te prateće spoljne manifestacije, to je otprilike to, ništa. Organizovana grupa, puno nasilja, oni su... Klan koji je kasnije došao je, jel te, zbog onog čuvenog nema tela, nema dela, čak je radio neka zverstva koju Zemunci nisu. Oni jesu, ali te kasnije kad su pobegli iz Srbije, o tome ima nekakvih priča. Promenile su se prilike. Mnogo više ljudi je... Mnogo veći stepen demokratije. Ono što ja vidim kao suštinsku razliku i u vreme Zemunskog klana, je postojao veliki otpor ljudi da uopšte bilo o čemu govore ako to može na bilo koji način da im našteti. Mislim tu, na primjer, ja vidim vas da skidate točak, neću da vas prijavim, šta me briga. U ovom trenutku to je još barem 5 puta gore. Znači, suština je u tome što se društvene okolnosti u celini su se poprilično izmenile i pojavile su se neke nove strukture koje su, koristeći neke privilegije koje čak možda i ne postoje suštinski, ali ih oni predstavljaju kao privilegije, počeli da rade stvari koje su prosto neverovatne. Drugo, trenutne organizovane kriminalne grupe po logici stvari zbog toga što se većina, odnosno sve, bave trgovinom narkoticima, finansijski su mnogo jače. A čim ima više para, onda su i mogućnosti za raznorazne druge stvari mnogo veće. Ne mislim pritom na uticaj na pravosuđe, nego i na bekstva i na resurse koje imaju na raspolaganju i tako dalje i tako dalje. Promenilo se na gore, ako mogu da izvučem zaključak. Jeste, samo što to nije naša osobenost, nego je to, čini mi se, neka vrsta svetskog trenda. Možda se kod nas, mi ovde vidimo jače. Mi se bavimo svojom mukom, da, ali ako pogledamo šire, to je trend. Dobro. Pa da, bi lepo za Nostra, oni su imali nekakve mafijaška pravila, koliko vidimo sad je... Drageta, njima se Cosa Nostra smejala kad su počinjali. Oni su mnogo oholiji, još strašnije zločine su u stanju da počine, zadržavaju mnogo veću teritoriju za sebe. Kod nas mi se čini da se nekako previše olako poredi to Zemunski klan i Belivukov. Složio bih se sa vama. Dakle, nekako mi se čini da se to... Prvo su različite političke okolnosti, različite su socijalne, sve ovo o čemu je govorio gospodin Milosavljević, ali postoji jedan klan koji niko ne pokušava da poredi ni sa jednim. A to je ovaj klan koji je... To je crnogorski klan, dakle... Škaljarsko-Kavački klan. To je druga država. Pa da, dobro, druga je država. Osim što oni imaju ozbiljno uporište ovde i što su mnoga dela činili ovde. Dakle, mislim da je Belivukov klan bio samo jedan tako deo cele te strukture. Zašto sam pomenula? Zato sam i pomenula Cosa Nostra kao jednu jasnu strukturu i Ndrangetu koja je onako... I ona je jasna, ali mnogo je više rasparčana. Mnogo je rasparčana. E, tako i u ovom trenutku mi imamo taj neki Škaljarsko-Kavački klan, taj Belivukov klan
i imamo dakle, Darka Šarića, odnosno tu jednu organizaciju koja izgleda mnogo nekako ozbiljnije ili su bar te zarade za koje su oni optuženi bile nekako mnogo ozbiljnije, mnogo veće. To je prvi put da je neko direktno u stvari nabavljao kokain iz Južne Amerike, da je kokain presretnut tamo u urugvajskim vodama. To je prvi put da mi vidimo jednu tako tu, što vi kažete, multinacionalnu korporaciju, a da se vodi odavde. Šta je tu strašno? To su američki podaci. Da je ukupna zaplena 10% od onoga što se proda. Samo 10% od onoga što je prošlo. E sad, mi smo pričali do pre, recimo, u vreme zemunskog klana, bilo je frapantno kad se pomene 20, 30, 50, 100 kilogram. Ovi sad momci švercuju na tone. Tone, da. Sudije, šta vi kažete? Ne možemo, rekao ste na početku, pa da nekako tako i zaključujemo, nema države bez organizovanog kriminala, kako da se izborimo i kako je sada u odnosu na neki period od pre 20-25 godina, sad spomenuli smo zemljski. Pa ono što je važno u borbi protiv organizovanog kriminala, to je kompletna državna struktura, odnosno institucije države. Ukoliko vi nemate ili ukoliko su urušene institucije države, vi borbu protiv organizovanog kriminala možete svedete samo na formu. Mislim da su institucije države mnogo devastiranije u odnosu na prethodne periode i u tom smislu mislim da je borba protiv organizovanog kriminala teža. To onda omogućava veće cvetanje organizovanog kriminala, veće zarade, veće resurse i to prosto pogodujemo. Tako je. Pravi se jedno plodno tle za to. Znači jačati institucije. Ja mislim da bez institucija prosto država ne može da postoji. Hvala vam na učešću u ovom razgovoru. Hvala vam. Da završimo citatom, ako opraštamo zločin, postajemo saučesnici u njemu. Da malo razmislimo o tome. Na sledećoj priči u priči budite uz Insider televiziju.